sam... Prvo, izvinite što ću nazdraviti sa džusom, ali znate kakva je situacija. Svi znate koliko znači kad verujemo u sebe. Pa pošto smo izveli ovo večeras, ja vam obećavam da ćemo ove sezone uzeti prvenstvo. Pa makar Dule dobio srčku. Ali ja moram i lično da ti čestim. O, polako, polako, pa svašta ću da pomislim, ne? Nećeš, znam te. Ma ne znaš me uopšte. Znam te. Ma uopšte, nemaš pojma. E, ljudi, čestitam, bravo! Bravo. Idemo pa do grada. Da, naravno, dogovorili smo se. Da može meni jedno čestitanje? Može, čestitam ti. Beži. Naravno. Dobro. Ajde, Relja, idi ljubi tenka malo, ajde. Ovo, šta ti što si napetio? Boku, čujemo se. Kako me nervirate, ej. Kako? Bravo. Aj, pali. Šta smeš? Kako tek izgledaš kad popiješ više od dve vode? Ne znam. Nikad nisam popila. Kako ti izgledaš kad se skineš? Šta se primaš? Palim te. Mada, mogu malo da mi se opišeš. Pa videla si me na bazenu, šta? A ne, nisam mislila to kako si građen, to nego... E, daj, bo, koja je neprijatna, mi nemoj. Što? A, da te Jelena pitala, onda ti ne bi bilo neprijatno, hm? Ma šalim se, bre, šta se primaš? Se tebi baš ozbiljno sviđa ta Jelena. Ma ne, samo... Samo šta? A i tebi se sviđa Relja, pa ti ja ništa ne kažem. Ništa mi ne kažeš. Pa ti svaki dan ispiraš usta s njim 5000 sati. Uglavnom, ja se ušte ne pažim od Relja, samo mi je sladak. E, pa eto, tako isto sa mnom i s Jelenom. Sad smo kvit. A čekaj, a možda da postoji neka riba na kojoj se onako baš kao ložiš? Kao neka za koju mi nikad nisi rekao? Hm? A možda i postoji. A liči na mene ona malo, a? Ne. E, Viktor. Da liči na mene, barem bi znala da je super cica. A ti? Mislim, kako izgleda tvoja simpatija ako imaš? Šta? Pa na koga liči? E, a si pomirisao parfem koji si mi kupio? Ti se sviđa? Super je. Ajmo kući, malo mi se spavi. Ajmo. Dečer! Opa, stigla penzija. Evo, dječji dodatak stigla. Šta je ovo danas? Vrtić nije kompletan. A šta je, fali neko, a? A gde mi je Mirko, bre? A ko zna, nešto je zauzeto ovih dana. Zauzeto? Da, počne nešto radi, a i oko burazera se cijema. A šta ima burazera, jel? Nije, nego ima neka posla malo ovih dana. Čujem, dobili ste grobare juče, čestite, momci. Hvala, hvala. Ali nećete i danas, nemoj se ložiti. To ćemo još da vidimo. Gdje vam je radi? To samo on zna, nešto je poludeo posljednjih dana, nije mu dobro. Da si nije zaljubio, dečko? Jeste odavno, pokud ja znam, srećno, valjda. Da, čekaj, izvini, je li on bio iznerviran onako od jedan put, ono, iz čiste mira, a? Da. A, pa to će ga prođe, da. Ha, otkud vi to, gospodine, znate? Ostavila ga riba, kako ne kaptirate?
Pa da. Daj bre, moramo žare, to kažem. Dobro, ajde. Dobro, ajmo! Ajmo, vuci, vuci, brže, brže pa! Brani, ajde. Brani to, zatvaraj! Ajmo! Ne sme da prođe! Tako je! Da, bravo, ajmo! Bravo! Porelja, bravo, bravo! Ajde, to! Ajde, vuci, rade, vuci, brže malo! Ajmo, Viktore, otvaraj se, otvaraj se! Tako je! Ja! Pazi blok! Ajde, Mari! Treći! Bravo! Dobro je, dobro je! Ne vidiš ti koliki je on! Ne vidiš koliki je! Šta se dereš ti, bre? Zašto nisi drao juče na njihovoj utakmici? Ja mi se nije dralo, znaš? Ajmo 10 krugova. Ajde! Momci, ajmo spočinu. Trkom, Rade! Trkom! Ne možeš uzmeni? Bez priče! Žare, možemo porazgovarati malo. Kaži. Rade te ostavila Sara. A to je... Vidim ja. Ajde, sredit ćemo. Ajde, pali, ajde. Rade! Kad završiš kod Uleta u kancelariju idemo. Ajde, trči, bez toga, ajde. Izvolite. Molim. Izvolite, gospodarice. E, pa to je već nešto. E, ovo je već preterano, ja stvarno ne mogu više, majke mi. A čija ideja bila da šutiramo na košu robovanje? To je bila šala, bre. Žedna sam. Izvolite, gospodarice. Hvala. Soli! Pa evo soli ovde. Pa evo, evo. Dosta. Čekaj. A ko ti je rekao da smeš da sedneš? E, Žare. Molim. Ajde ti sad lepo uzmeš jaknu i... Hm? Stvarno? Mhm. Dobro. Doviđenja. Ćao. Samo deo, trening zis, biče, nema deo. Ne staj, ne prestaj, igraj, samo kidaj. I šibaj, sistar, igraj, ne prita. Malo pješ, malo cice, kicanje, trica, pao. Vodi gore, poliraj ti se odmah smore. Čoveče provali sve iskusne fore. Likovi su dole ili znaju da se more. Napade za mlade i daj još. Priblaj, skidaj, daj još. Ekipa sa tribina viče, daj još. Daj sve još, daj sve, daj još. Život dosta ume da krije. Nekada fer, a nekada nije. Igra to je pobeda više. Zato daj košta se problem više. Život dosta ume da krije. Nekada fer, nekada nije. Igra to je pobeda više. Zato daj košta se problem više.
sedi, ne valja beži. Treba samo da se malo središ, ljudi se i pobedi. Igra krvi znoj lije, neka fair, a neka nije. Samo trener malo sumnjivije, jer je neka treza, neka pije. Dole na terenu je priča za likove, što im je drivo sličan.